mišljenje tvoje o Miljani. Miljani? I šta je esencija vašeg sukoba? Ja mislim da je Miljana... Ajde, da priđem da me čujete. Alo! Čuju me svi. Ja mislim da je Miljana jako inteligentna jedna devojka s kojom imam sukob jer je ja ne mirišem iz određenih razloga jer mislim da je folirant koji ide od jednog do drugog prikupljajući informacije, da je koristoljubljiva i da se druži s ljudima isključivo kada joj nešto treba i da je me atakovala kako sam psihički nasilnik samo zato što ni za šta drugo nije mogla da se uhvati, propagirajući da mora da se priča o temama kao o nasilju, a nijednom se nije spomenulo tema fizičkog nasilja koja je 7 puta gore od tog koje ona propagira da ja ovde pravim. Juče sam porazgovarala sa njom, ja mislim da je inteligentna, zato s njom i imam konflikt, zato što dobro, rodbina. Može da mi odgovori na sve što kažem. I to je to. Ja sam juče rekla da ja nju neću dirati ako ona mene ne dira i to je to. Pošto ja nju nisam prvenstveno dirala, nego ona mene. I to je to. Rodni, pitan za tebe. Pusti mi ne da. Zašto si pričao da si pozivna muva Cvetina i te kuće? I Šina. Šta? Zašto, šta smatraš o tome da pričaju za tebe da si podređena muva Cvetina? Šta mi izbacio stoji? Ne razumijem. Šta smatraš na tu priču? Ne, on je sam to uradio. A hoćeš da ti pitaš za igru? Ne, nego, brate, ne vezi, ti si dobro dečko. Ne, ti izbacio stvari, brate, ona govora na nešto. Nije. Ja reč nisam rekao. Da sam ja dao njoj da stavim kesu njenu sa stvarima tu. Sad danas mi treba taj ormar da dam šta da stavim stvari. Izvadio sam kesu i ispustio. Pre dva dana sam ti rekao, skini žicu, onu smeta mi, skini da ja ne bih kido, izvedi kesu, dole, i to nisi uradila, ja sam to sam uradio. Da, te da daš ormar, to onda nije. Dao sam joj da čuva stvari dok meni ne bude trebao taj ormar. Danas mi je trebao taj ormar i izvadio sam stvari. I nisam joj bacio stvari, to je bila kesa, puna kesa sa njenim stvarima, ništa nije izvađeno, ispustio sam iz ormara, ispustio ispod njenih stvari da stoji, to je to. Nisam joj nisam kužao i bacio. Ako žene to sam rekao. Nema veze sa vašem uticaju i satanistima. Ne treba da te pali niko, da dirate devojku. Nema veze sa tebe. Ona je mene nervirala, glupo je da njega. Šam je tražio ormar da mu dam kod nas, šaj matora. I to je to. Ja sam u suprotnom. Njoj je posao, ona je donat na drugi način, ne može. Reč nisam rekla. Znači, dečko sam ima problem s Miljanom. Nema ništa lepo da se primi za nju. Nemo da te pali, budiš meker, jevo. Dao sam od moja arma. Pa prekini da forsiraš kad nisam ja to tražila. Pa kako baš? Prekini. Evo, kako? Zato što i njega je prozivao, ima problem s njom. A sam ti Mića postavio pitanje. Šta imaš protiv Miljane? Ja rekla šta imam. E onda kada, Rodi, zašto si uradio to i to, ja te pitam što si izdao stvari. Ne, pitanje nije bilo to. A šta sad ti tu kao okupljaš nešto, daš pak, njemu si ubijali, ti si dobar dečko. To je moj. Ne, brate, ako si dao njoj, to je nje. Nego da stavi stvari dok meni ne bude treba ormar. Pa ne treba tebi, treba ša. Dobro, to je mi isto kao da meni treba. Pa nije, ljubite, brate, pojavod velikog šefa, sve. Što nije? A ona ima 7-8 ormara, čoveče. Koliko imaš ormara? Evo, koliko ima, reci. Imam dovoljno, stvar je bilo... Što ti nije jasno, čoveče? Da, zove se, izvadi, nema. Evo, to ona lipa, ti si dobar dečko, bre. Pusti Cvetu i evo. Dobro, ok, to... Mene je ona čačnula u izlaganju koja je najviše razočarao, očigledno da je nešto očekivala od mene. Ja nisam ni razmišljao njoj, ni tišta, da je uopšte izlužem u tome. I ona je došla i rekla, ja sam ovo, ja ne volim stav, ja ovo, ja ono. I to je to, nismo se muvali, pričali smo... Nemoj mi se obraćati, sad mi se ne obraćio. Ništa nismo ono... Ne obraćaj mi se, rekao sam. Ja ću ovo ovako, ti ćeš ono onako. Rekao sam ne obraćaj. Išto je sve prirodnim tokom, što se tiče druženja se, ja sam za njih izašao i našao im krevet. Tu noć kad smo sveo došli... Upa, hoću. Znate kaj, ako sam rekao, ako sam rekao, ne obraćaj mi se, kraj. Ako sam rekao, ne obraćaj mi se, ne obraćaj mi se. Hoću, mogu, imam pravo. Ceta mi je rekla da je loša sa njom, pa sam rekao, aj vidi, nije tako, ona je dobra, ona ovo, Ceta kaže, nije tako. Pa onda posle dva dana Ceta došla i rekla, Miljane, sasvim okej, izvini, Miljane, samo da završim. Pa je onda Ceta došla i rekla, Miljane, top, izvini, Rodni, bio si u pravu, zagrela me, poljubila me, to je to, i onda je nastao konflikt gde su se njih dve posađale, gde ona došla i izvažila za mene sve, za crvim stolom, pre toga mi nije prišla, rekla ništa i to je to. Ja sam bio potpuno iznenađen, zbunjen, da ona uopšte meni dođe do prstom na mene, za crvim stolom. Hvala joj, ja sam isto izašao. Ajde, priča sada. Ja sam sad isto.
Kako nema, šta ti govorio? Sad je već ne primećujem u kući, totalno nisam ni znao da je ovde danas. Šta? Šta čeka, šta? Išle od kada? Do ljudi, svi su odbacili i otišli u papu. Pa da čuje, šta te pita, ne znam kako ti rekao. Šta čeka, šta? Šta mi kažeš, to je to? Znači imate uvijek. Neću da se ponavljam, Miću, ja sam rekla, za Cvetu sinu sam pričala novinarima. Ne bi to, pusti novina, pitam te ja. Šta? Pitam te ja. Neću da ponavljam jedno te isto, neka ih, brate, ono, nek se rendaju. Neću da im dajem na značaju više. Nego sam šta dao. E, brad, viš da je samo nešto podlo i nešto tu, ne valja gde se ona vrti. Ja znam da te o tebi udarice skrava. Pitanje. Jeste, predvijek se prvo čovjek ti si povidi. Pa da li ti... E, ja to ne podržavam, to što si sad uradila. Ja to ne podržavam. A zašto? Šta je to? Da li mi jednu ljudsku osobu koju tu imaš? Glava nije. Telo nije. Duša nije. Znači, ljudsko biće nije. Dobro, okej. Sve to. Za početak nije. Pitanje za tebe, sve to. Da li misliš da si ti neki umješljeni vođa određenog broja zadrugara koji žele da ovdje postane neki monopol i misliš da je to pravi način života i dominacije? Ne, ja imam svoje društvo. Ustani. Kaži mi. Ja imam svoje društvo, imam ko me poštuje, ko me ne poštuje. Ko hoće da se druži sa mnom može, ko neće, ja ga ne prisiljavam i to je to. Imam jedno mišljenje, ako ima neki isto mišljenje koji se pridruži meni ili mom društvu koji ima isto mišljenje, dobrodošao je. Ko neće, nije prisiljen. I to je to. I to je to. Rukometaš! Ajde, ti mi reći. Ti mi reći ovu temu što mišljamo. Zašto? Za ovo... Za ormar? Ne, za odnos Cvete... Zapravo, odnos pojedinih zadrugara prema Cveti i Cvetin odnos i biti se jedno zajedno prema ostalim zadrugarima. I ono, ponašanje, način opođenja, kritike, komentari i to sve. Pa ne znam, ne provodim mnogo vremena sa Cvetom, prema meni je stvar okej. Ali mislim da... Voli ona malo to da spletkari, da ogovara ljude, da... Slobodno, šta se bojite? Nisam se usro, ne znam šta ono. Hoćeš za nju da skučiš ti normalno, reći što misliš za nju. Nemam još loše mišljenje o njoj, prema meni je okej. Da mi sve ovo ono, nisam stvarno... Da voli da ogovara, da voli... Voli malo. Da najviše trčari i da najviše ogovara ljudi. Izvoli Necak, ajde. Pa nije, mesto ne vidim, zato što svi sa strane pričaju, ja to strašno mrzim. Ako neko treba nešto da kaže, treba da kaže u lice. Ne, ne, ne kažem, ja tebi ne vidim u prostoru. Ja sad kažem generalno što ovi drugi pričaju sa strane, a ne smiju da kažu. A šta pričaju? A svi imaju nešto. Ali ne, ne, svi, ne, svi, ne, ti. Nemam ništa loše sa razum. A šta pričaju, Nesa? Ma ne kažem da ti ne smiješ da kažeš, nego generalno, da ljudi generalno pričaju. Ne kažem za tebe, ne kažem za tebe. Nego generalno kažem da ljudi sa strane pričaju. Ali dobro, čekaj, vi pričate za mene da sam tračara, ja ustanem i kažem vam lica, vi okolo pričate, a ne smete pa ne kažem, kažem, ne kažem vas sve. Ti kako nas ogovaraš? E, a slušaj, onaj ko priča... Tako je! Ne, pa nije. Znači, klip kako nas ogovaraju, onda ti tad kažeš lica. Čekaj, kada neko priča nekom iza leđa, to je trapo. Ali, da. Nema iza leđa, ovdje imaš kamere. Da, ovdje imaš kamere, tako da... Imaš do jednog momenta, a kao i ti što uzmeš i pričaš iza leđa, isto ne dođeš i ne kažeš meni. Ne izađeš, ne izađeš, ne izađeš, ne Ne, šta, pa ne mogu šta da kažem ja što tebe, stvarno, ne znam. Hvala. Okej, ovako, Neca je završio, Neca. Ovako neću dozvoliti jednu reč, loše da kažem. Okej, Božo... Što bi ja nije rekao, nam je drugarica. Stani ti malo, ti sve kad se vada kažem. Zašto si rekao malo pre... Ajde pogurit se malo tamo. To Mića, tu je pravo. Kad je bilo... A ja odakle? Za Cvetu? Da. Pa zato da, što s moje tačke gledišta, ta grupa njihova, ne znam ko je tu rodni, ovdje. Ne znam, Adame, ti si on, nisi više. Jesi. Nisi više. Nismo više Cvete i ja. Mislim da iskreno oni igraju kako ona svira, tako mi se čini. Kao da si ti neki šef, a oni su tu, tebe slušaju. Ma ne može, rodni radi. Ja uvijek svira s ulici. Kao da manipulišeš sa njima. I mi će očistom još nešto da kažem. Ne biti tu. Čekaj, jebate sunce te jebate. Kažem da igru istine vodi isključivo Mića. Mića dozvoljava da ljudi kažu svoje mišljenje, da uskoče i da kažu šta misle. Druga stvar, ovde neću da trpim da bilo ko glumi vodi umjesto tebe. Konstitutivna rasprava je poželjna, ništa spoljna. Ne, nego sam samo htio da kažem to. Poželjna. Niste mi ti koji diktirate ko će šta da kaže i ko će kaže šta da kaže. Ima pravo da kaže ko šta hoće. Tako je. A bude me još neko čutko mene, sajnu tutu mutu ili nekoga drugog, napišu se provodi.
nego na silu, brate. Samo da završam, molim te. Nabrojte onda te ljude ako pričate da ona manipuliše. Po imenci, okej. Upravo je pitanje. Ajde, ajde, ajde. Da ću sad gađati. Da čujemo, Boži. Kada sam izgubio i šale neku. Vidi, ja pamtim i prvi dan. Znači, sa... Dobre sam. Ja ću je rekao, evo šta je svedok. I kad sam trebao da vratim... Ja sam svedok, ali ne znam zašto, ali sam svedok. Dugo i dalje sam. I on je nešto komentar. Čekaj, ja ne nalagim, stan te malo. Ne prezeš prnju je boje ti kaj. Alo, ne prezeš kaj prnju. Ajde, neću da galamim, brate. I Rodni je rekao, imali su tu spisak i određeni, ne znam, par njih je već dobilo budžet i nešto su ubrojali i u jednom momentu kaže Rodni, daj još sad Jones kad mi da 2000, kao to je to. Ja se našlam, rekao, pa nisam dužan, ti dam 2000. On kao, pa možeš, onda ćeš, diš kako ćeš proći. I onda su uključio Adam Đogani koji je rekao, ma tebra, kao, cepat ćemo mu kamatu. Gde sam se ja samo nasmijao, onda je Cveta. A onda je Cveta uzela sebi pravo da onako komentariše naglo, kao, pa znaš, Bože, ne možeš tako ako si nešto obećao, ono, ko ste vi da, ko si ti da ti se mešaš u naš neki odnos. I večito kad imamo nešto, uvek ti je da ti dam savjet. To mi se iskreno ne sviđa. Kao i danas neka devojka, nešto sam imao, pa je da ti pomogne, brate, sam ću da rešim svoj problem. Čim je ona to pokazala da ima... Ja sam iskreno, nemoj da zvite da priča, da postavlja savjet. Previše se... Dobro, nije nutricionista, majku ti. U tuđe probleme, ja ne možem svoje da rešim. Ajde da ti dajmo da piše dijetu, da radim trening. Ajde, Rodi, izvoli. Samo da kažem oko... Bože, šta je rekao? Šta? Konzerva. Rekla da si konzerva. Ja konzerva. Se nadulo? Ti si, ti si stišteni glavić u kruzor. I muda u sosu. Eto, van konzerva. Bože, Bože, šta je rekao za to, za novac. Izgubio opkladu, nije ni bitno, ovo ono, 2000, i uopšte nije bilo tako kao što ti ispričao, ali lepo je kao... Dobro! Ja ću kažem šta sam ja rekao, stani. Pare, u smislu kao pičkice, staćemo ispred kamera i sve ćemo najgore pričati o tebi. Zakuni se da nisi to rekao. Ovo je za kamatu. Ja verujem se. Pa ja rekao, sad ću ti izbjeti. Stvarno pomisli za kamatu. Ne možemo se sprdati sa ovakvim. Stani. Sa ovakvima ne možeš se sprdati. Ti stvarno misliš da je izvodljivo ovde da tebe neko kamata za bilo šta? Čekaj, jesi ti u realnom svetu? Virtualni svet? Ja tebi to stvarno realno. Mićo, a ko si uzeo pare, brate? Znaš što znači duh kad izgubiš kockar? Jel znaš? Ne pričamo kamati, pričam da su on i Adam rekli staćemo ispred kamere i ponizit ćemo te zbog toga. A ja sam rekao, bit ću gospodin i ja ću svoj duh rešiti. I jesi rešio svoj duh? Jesam i ti si tu rekao. Rešio si svoj duh? Soma ću mu oprostiti. Jesi rešio svoj duh? Moju produkciju da vratiš s njim. Stani, jesi rešio svoj duh? Šta je ovo, koji kuna? Jesi, jesi niš promotno. Kako sad te zanem? Jesi rekao oprostit ćemo? Ja sam lažem Soma i 150. Ja sam 50 da što lažem. Ja sam ti koga. Evo, dobit ćete 150. Ja sam ti svaki dan pokazivao na obraz. Jer ti nisi dužan da daš pare, nego samo da ostane tvoj obraz čist. Kao što nije ostao. Kao što nije ostao. A svaki dan dolaziš, tražiš...